I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu moju epizodu, možemo tako da kažemo klip. Danas ćemo da igramo Minecraft kreativno, a sada neće mnogo da nam baga jer uključen je Bandicam i sve to. Ajmo da se spustimo dole i danas ću vam pokazati ovu kulu, šta je već, piramidu, ali za početak ćemo misliti na mirno, zato da nam ne bi smetili ovi zombiji i sve to. Ja sam ovo mislila da bude neka staklica, ali nažalost ispostavilo se da nemam baš takvu ideju i napravio sam, produžio sam to i napravio sam ovako kao jednu krov. Danas ćemo u Minecraftu kratko ograditi ovo, pa ajmo da krenemo, znači ovako. Samo ovako i to će da bude za nas. Nadam se da nije previše bučno ove blokovi što se čuju, smanjio sam da se to ne čuje toliko, valjda na 30% zvuka i tako nešto. Znači samo ćemo ovako ograditi, čisto nemam šta da radim pa da vam pokažem ovu piramidu, ali to bi trajalo 20 sekundi, a ja bih htjela da to malo bude i duže da imate šta da gledate. Ajmo se malo ovako, mislim, tako, čisto da budemo imali malo prostora, zato što ću da imam okolo, a možda napravimo i nešto pored nje. Ovo je od trce, ako tako mogu da kažem, znači htjela sam malo neki kreativ svet, ali ispostavila se da sam došla na strce i rekao sam ma šta ću sad ponovo, tako da, eto tako, baš je dobro što se čuje ovako muzika. Kada možemo da siđemo za njega i brzo. Znači ja već 2,5 minuta snimimo, kad bi to preprošlo, ne znam. Ali dobro. Sekund ćemo biti gotovi. I sad ćemo ovako uradimo, mada mogli smo to malo ranije, tako da, ajmo. Evo da nešto. Vidimo da li biti ovako i da, eto ga, samo, pošto tu neće bude vjerovatno free night, a ne bude za početak trava tu, pa posle možemo da stavimo neki kamen ili tako nešto. Ajmo da vidimo šta je još tu ne valja, ovo ne valja, ni ovo ne valja. Ču da im bude ovako podimo kao trava. I eto ga 3 minuta, ne znam u čemu je problem, 3 minuta već. Čekaj, tako, a da li bi bilo možda bolje da smo to ovako radili. Možda snimam neki tutorial za Minecraft, ne znam. I eto kako to izgleda, znači jedna piramide sam i oko nju je sve ograđeno. Ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, znači obavezno subscribe-ujte moj kanal. I nastavili ste video, večeras će možda, mislim najvjerovatnije 80% da će da izađe FIFA World epizoda 1, pošto ja sam to pre snimao, ali nisam objavio tako, mrzalo me da objavim. I eto, vjerovatno ćemo da objavim. Ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!